kuće, odveli su kaj ima takmičenje iz vjeronauke. Na kauču su heklanje bege okolo poredane. Heklanje je poredano okolo, vatrica gori, ambijent je tu. Francuska je kapa, sufara je na stolu. Teških u rukama. Ja! I samo begi. Bujrum, bujrum, gosti moji, hajte, hajte. Bujrum, selam alek alekim, selam kojim dobrom. Ljudino, mi nećemo da ti uvrijediš, ovi ljudi viču. Ali mi smo to kaj velikog prijatelja čuli da ti imaš kaj šćer za udaju. I što? Da mi broda zadeha. Znate kaj je došlo vrijeme. Bilo je kaj je tu, zvali su telefonom, nema, ali vi ste kaj došli ko pravi ljudi. Nije bilo takvih prosalca ko sad. Ja volim takve ljude, vidim da... Okle ste iz Crne Gore. Ste mi muslimani? Dakle je. Ja šta smo? Ja sam kaj valahi bilahi. Kaj dobro, nemojte, kaj ona cura nije za bacit. Možemo li je vidjeti? Slabo izlazi. Nema, ona je samo zatvorena u sobi, nju prati podvoje. Ona bez matere neće niđe. Nju dovlače sine samo ko podmjero izbace. Kad boja, mater, kako lako ustaje. Jebem, mater. Gdje je guz? Pa udje, ja. I kad mi žilcu nema. Šta misli da je to ona guzojma? Ja! Ona guzojma. Jevo mater, puta da sine ovo igra. Još ga namunji kaj samo ovo. Dobro, nije svekar. Moj svekar počuje strižat ušima. Nego nasim očima, viče sin. Svi bi da je vode. Isto beg idris kaj. Dobro je kaj nasuvac kako ga zgoli. Kaj dobro babo, begu rikterci ide. Oj, kurve. Kaj nemamo šta pričat prijatelji. Beg mi prijatelji. Gotovo već. Ona ide s nama. Isto beg unisio si idris. Jebe, čača. Idris pada unio svijest. Mi se kaj nismo spremni za ovu priliku, tanki smo mi s parama. Ja i taj na plac, jebe. Jebo, majko sine, čovjek izvadi 2000 eura, jebu ruku. Ovo je kaj za početak. Isto idris kaj ovo, ko da je kravu dao, jebu.